Dobar dan ekipa, ja sam Fabijan Pavo Medvešek i ovo su moja 24 pitanja. Pa sa Markom Brajićem, definitivno. Njega sam upoznao na seriji Na setu i super smo se skompali i on je baš cool lik. Ne, nisam. Nisam i mislim da se zapravo toga nikad ni neću riješiti. Pa sigurno je bilo nekako ono, ne znam, od očekivanja da li ću nešto ja sad ići za njima ili ću ja moći nositi to ime. Nisam uopće razmišljao o tome, završio sam srednju školu, nisam znao kaj radim ni di idem. Odlučio sam da to bude moj neki put i hvala Bogu da jesam jer je to najbolji posao na svijetu. Na koju ulogu? Pa zapravo, ne znam, mora biti stvarno nešto zeznito. Mislim, iskreno, ako je nešto dobro i nekakav velik dobar projekt, možda bi pristao zapravo na sve. Uf, mislim, skidam se već u kazalištu, možda ne skroz do kraja, ali ako je nešto dobro, ako je kvalitetno, kao što sam rekao, svašta je moguće. Sljedeći glumački pothvat. Pa, sad evo nešto idem raditi u Rijeku. Jedan novi musical. Nadam se da će to biti zabavno i fora i bit će mi zanimljivo to putovanje i življenje u drugom gradu. I da, zapravo to je to. Ne znam, nemam određenu ni glumicu, ništa je, zato što u mojem poslu to može biti glumica, glumac, lutka ili drvo, zapravo je sve jedno jer to je gluma. Glumački uzori. Pa ne znam. Htio bi raditi puno ko Kevin Hart. Pa ne mogu reći, potpuno je zapravo različito. Ja jako volim kazalište, jako volim taj trenutak toga što radimo. Ali moram priznati da snimanje ovakve nekakve serije koja zapravo se puno radi i često, dobiješ nekakav drugi odnos s time čim se baviš. Za Judu u Jesus Christ Superstaru, koju evo večeras idem igrat. To je jako zanimljiv musical, jako pun jako dobre glazbe. Juda je jedna od najtežih uloga i zato sam si ju zacrtao i jako mi je drago što sam ju dobio i onda ostvario, jer mislim da mi je to nekakav prvi pravi push u tom smjeru kazališta. Najlakše mi izbaci kad ljudi nakon 10 sati snimanja nisu svjesni da snimaš već 10 sati. Pa ako puno radiš, ako voliš to što radiš i ljudi to vide, apsolutno, mislim, ja živim samo od toga. Jedino ako otvorim neki dućan, neću. Ne znam. Ne mogu, gledajte, mogli ste gledati u kinu, ako niste gledali u kinu, onda googlejte, vidite, ne mogu se ja sad tog sjetiti dok se ja vratim toliko. Top smo surađivali, nismo se vidjeli niti jednom, zato što kad se snimaju takvi crtići i kad se rade takve nekakve velike stvari, zapravo svako ima određeno svoje vrijeme u studiju i nikad, zapravo se nikad ne susretneš do premijere. Mislim, kada zapravo i prvi put čuješ svoje kolege na neki način i sebe. Pa moram priznati da mi je Aladin i jako mi bilo drago kad sam bio i pozvan da to radim i prošao te sve audicije. Ali volim i Kalj Lavova, ali zapravo moj možda najdraži film je Put u El Dorado. Film? Crtić? Da, to je crtić. A film, aha. Film, joj, puno ih je, ne mogu previše, ne mogu. Još nisam gledao Phoenixa i molim vas, apsolutno mi nemojte ništa reći, molim vas.
ide jedan kliše odgovor, kao glumac mogu biti sve, i pilot i to. Znam se, zapravo nema šanse da bi ikad prošao kao pilot, jer nema šanse. Pa ja se nadam brže nego što bih htio, ali vidjet ćemo, veliki su planovi. Ja jesam, ovisno sam satovima, ali ne mogu sad pričati o tome. Imam par komada koje me jako vesele i jako ih volim. Mi funkcioniramo top i svi mi tam. To je isto već bilo prije neko vrijeme, tako da mi to nismo ni osjetili. Ovakav. Sat.